Pre 20-ak dana, kada je otvoren Startit centar, ja sam ovde u emisiji u gostima imao koordinatorku koja je pričala o Startitu, ispričala lepu priču, mene to zainteresovalo i već dva puta sam išao. Ne na predavanja, već u službi novinara da izveštavam iz tog Startit centra i mogu vam reći da je zaista tamo prijatna atmosfera i možda svaka ova priča neće da vam bude zanimljiva dok ne odete i vidite šta vam se nudi u Startit centru. Iz tog razloga sam ponovo u goste pozvao koordinatorku, Bojana Zavađa, moja gošća danas u nedeljnom popodnevu. Dobar dan i dobrodošla u emisiju. Dobar dan, hvala što ste pozvali ponovo i očekujem da sledeći put ostanete na predavanju. Mogu ti reći da su teme vrlo zanimljive. Video sam tamo ne samo mlade, već i ljude u godinama koji se interesuju za sva ta predavanja i rekao bih da je Startit centar lepo zaživeo kod naših sugrađana, jer svaki put imate minimum 50-ak ljudi koji se odazovu na predavanja. Jeste, to mi je izuzetno drago da su ipak, znači nismo se nešto previše spominjali svuda živo, nego baš smo se koncentrisali preko Facebooka i ljudi su zapravo uspeli da proprate i to mi je baš drago što je nekako i stigla vest da je to tu. Značajno nam je to kad krene i ta živa reč, kada ljudi budu prenosili jedni drugima da se to dešava da bi mogli da dolaze i da prisustuju tim događajima, jer ti događaji jesu tako urađeni da besplatnog su tipa, znači to je u stvari poenta samo da se ljudi okupljaju, da razmenjuju ideje i da se okuplja ta zajednica IT-a, jer vrlo je verovatno, na primjer, da se, na primjer, to bi bilo kao vi, kao novinar i voditelj, da ne znate svoje kolege novinare i voditelje. A to je situacija kod nas sada trenutno, mene, znači kad bih pitala jednog programera, recimo, koliko znaš programera iz Šapca, ne bi mogao da navede sve. To je jako bitno da se ljudi povežu i baš je to cilj na kraju. Ali do sada nisu imali priliku, odnosno nisu imali gde. Mogli su da se viđaju po kafićima, recimo, ali to nije to. Zahvaljujući Startit centru, pružena je mogućnost da ne bude opet mladima, da stavljamo akcent na mlade, već zaista svima iz IT sektora, a to je zaista velika oblast, jer sudeći po ovim predavanjima, svako se interesuje za neku podgrupu. Jeste, otvorenog je tipa, svi pozivi i sada već počinjem da dobijam neke, pre svega radimo tu neku evaluaciju nakon svakog događaja gde ljudi mogu da predlože i šta bi oni želeli da rade i kako im se dopala tema i šta su, da li im je bila interesantna ili nije. Na osnovu toga pravimo tu neku analizu da bismo u nekom trenutku pravili baš događaje koji su vezani za to šta je Šapčanima potrebno, što Šapčani žele. Ovo sada smo radili, zato sam ja tu kao koordinator. Radili smo nešto što mislimo da je aktualna tema i da je zanimljivo, ali u nekom trenutku ćemo doći do toga, ok, imamo dosta ljudi iz ovog sektora i ovo treba dovesti ili treba napraviti neko predavanje vezano za to. Ova nedelja je također prošla u znaku predavanja, dobra posvećenost, u sredu je bila tema kako se brendirati, jel tako, na društvenim mrežama. Nikola Vuković je došao iz Vuka, to je mlada firma koja se bavi baš s time, baš brendiranje na društvenim mrežama i pričao je jako interesantnu priču i do sada imam pozitivne utiske sa tog događaja, zapravo i meni je bilo korisno, jel te, ja treba nekako da ozvaničim ovu našu priču i da nas čuje što više, tako da i meni bilo baš potrebno u ovom trenutku. Vikend koji je iza nas protekao u znaku mladih, kreativnih ljudi, odnosno mališana našeg grada. Jeste, to je sada bilo besplatan kurs programiranja u Scratchu. To je 3 dana, to nije nešto što će značiti da će oni znati da rade potpunosti, nego da jednostavno zainteresuje decu da vide da oni mogu da programiraju i da shvate neku logiku programiranja. Evo, sada sam baš razmišljala o svemu što se dešavalo i deca dođu i kažu, ne znam, Branko ih napravite neke igrice, kažu da jedna osoba upravlja drugom, kaže podigni ovu ruku i kako ćeš da objasniš da ona treba da podigne ruku gore po 90 stepeni. Jednostavno, to je samo logika kako u stvari radi računar i da je računar pametan, da može biti pametan samo ako ga tako naučiš. Znači, naučiš ga šta radi i on ide ka tome. I to je baš zanimljivo, zapravo i meni je. Ja sam malo kupila fore. Na kraju su tu neke ajkule koje jedu ribice, pa napravili su tu neku igricu sami svoju na kraju. Što je drago mi je što su deca došli, što im je bilo zanimljivo. Šta nas očekuje u narednoj sedmici? Naredne sedmice bit će 22. marta, će doći Tanja Mladenović koja radi Startit poslovi. S obzirom da na Startit stranici postoji posebna stranica Startit poslovi u kojoj svaka firma može da objavi kada traži nove
rekrutere za neko polje i sada će ona pričati kako do posla, pričat će o tome o LinkedInu kao jako bitnoj mreži na kojoj ljudi pronalaze poslove i kako napraviti taj neki CV koji je primetljiviji od drugih. To je isto također u 18 časova kao i uvek. Besplatno, je li tako? Naravno, isto otvorenog tipa, može dođe bilo ko, samo je bitno da se prijavljuju na toj formi, jer ja preko te forme uspevam da propratim koliko ljudi otprilike da mogu da pripremim prostor za taj kapacitet. Nakon toga se naredne nedelje pokušavamo da, znači, u stvari već je organizovano da će biti WordPress meetup. Prvi od mnogih, nadajmo se, da vidimo kakva je zajednica vezana za WordPress, da vidimo da nakon toga gledamo i neki kurs ili neku radionicu koja je baš koncentrisana na tome kako raditi u WordPressu. Što znači da će ovo proleće biti i te kako radno, da se mnogo lepih stvari dešavaju u Startitu, od 10 do 18, ako se ne varam, tako? Jeste, ja sam tamo od 10 do 18. Naravno, odem u nekih 16 časova, odem na ručak. Nadam se da nećete mi zameriti ako nekada se kucne vrata se ne otvaraju, ali u principu tu sam i tu sam da se odgovori na pitanja i da ako treba se popuniti ta forma, neko ne želi da koristi računar, može doći u prostor i može doći u prostor pre svega da ga koristi, da ćaska sa svojim prijateljima i to da jednostavno pričaju i stvaraju neke nove ideje i nove stvari. Ja sam zapravo tu kao koordinator da u nekom trenutku više nije do toga da ja nešto pokušavam da dovedem iz Beograda i tako dalje, nego da ovdje neko ima neke lude ideje vezano za IT i da žele da ih ostvaruju. Sve to što budu rekli, ja ću reći naravno može, dođite i ajde da pravimo. Tami Kozmetika je u svakom nedeljnom popodnevu uz nas i daruje moje goste. Ovoga puta poklon ću dati Bojani. Bojana, hvala ti što si odvojila vreme i što si bila naša gošća u ovoj emisiji. Hvala što ste pozvali svakom. Tami Kozmetika, kao što rekoh, na adresi Janka Veselinovića. Svakoga dana su vam dostupni. Broj telefona 301-910 ukoliko želite da dobijete potrebne informacije za njihove proizvode. Tu je i njihov maloprodajni objekat na adresi, kao što rekoh, Janka Veselinovića, gde možete kupiti sve proizvode koji se već 30 godina proizvode u našem gradu.